Gradonačelnik Subotice Jene Magle i predsjednik Skupštine grada Ilija Maravić i direktor kompanije Vojput Duško Dražić obišli su danas saniranu i rekonstruisanu deonicu puta koja povezuje Bajmok i granični prelaz Bačalmaš u Mađarskoj. Pre otprilike mjeseci po dana smo bili tu. Tada se govorilo, evo, došao je gradonačelnik i neki ljudi iz grada se slikaju. To su neka obećanja koje se nikada neće ostvariti. Treba da naši sugrađani znaju. Ono što ova ekipa ljudi iz gradske kuće obeća, to će se i realizovati. Zato smo došli da vam pokažemo, evo, posle mjesec dana, put je napravljen, 6 km puta, vrednost investicije 90 milijuna dinara. Bajmok u posljednjih 10 godina nije dobio 90 milijuna dinara, koliko je dobio sa ovim putom. S jedne strane. S druge strane, sad su mi rekli saradnici, građevinska dozvola za izgradnju graničnog prelaza je izdata. Ja se nadam da će ovo, pošto je prvi korak urađen, da ćemo sljedeće godine u proleće krenuti izgradnju graničnog prelaza i da ćemo sljedeće godine konačno posle više od dve decenije i mnogih obećanja da će se uraditi taj granični prelaz. Sljedeće godine će biti izgrađen granični prelaz i Bajmok i okolina će imati na neki način jednu ekonomsku perspektivu. Toliko sam htio da kažem, znači ono što mi kažemo, ono što mi obećamo, toga se i držimo. Amlike zna kraho, čuribe, ali vama njima, to mi neće huno pazaviti, kin voltum, kam igor belen, te ti hodje za zud, staje šmijete me pele su i dva, i šest pomoj beruha za šole so. Ako šoko nas mon tako i kio, to polgajme šte tinki, peskedni, šter mi se tešen šemi nem po tjortini. I tvan, maš vil huno pol, a mutkuli to lako za šun tol, lafra čak je zud, staje šmijete me megvan činalva. Több mint 90 millió dináros beruházásról van szó. Bajmok, mint település 10 év alatt nem kapott ekkora beruházás, 90 millió dináros értékű beruházás az utóbbi időkben, és azt gondolom, hogy ez a beruházás, ez lesz az első lépés arra vonatkozóan, hogy a következő évben kiépüljön végre valahára a határátkelő, és megnyíljön a határátkelő 0-24 órára. Ez a határátkelő átkelő megnyitása következő évben viszont egy gazdasági felendülésnek az alapja lehet erre régióra, nem csak Bajmokra, hanem környező településekre vonatkozóan. Azt akartam mondani röviden. Amit ez a csapat, aki most a városházán van, megír a polgároknak, azt teljesíteni fogjuk. És itt van a példa, hogy amit megígértünk, az meg is volt csinálva határidőjában. Ami még érdekes az, hogy remélem, hogy az illetékesek köztársasági szintről a következő évben ki fogják építeni a határátkelőt, mivel az építkezési engedély már ki van adva a határátkelő építésére, és azt gondolom, hogy ezáltal ez a beruházás, ez teljes mértékben megvalósul a következő év között. Kao što kaže gradonačelnik da ispunjavaju obećanja data građanima, tako i mi ispunjavamo obećanja, preuzete obaveze. Pre mjeseci po dana smo bili na ovom mjestu, nakon mjeseci po dana je ovaj put završen. Znači mjeseci po dana pre roka, ne mrkinog, nego pravog roka. Ugrađeno je oko 10.000 tona asfalta, dva sloja, 6 km. Ja sam rekao prošli put, nadam se da ćemo se posle ovog otvaranja videti na novom graničnom prelazu, to je granični prelaz Đala. A nadam se i Majdan Rabe da sad najavim i na tom graničnom prelazu sa Republikom Mađarskom. Ujedno da se zahvalim lokalnoj samoupravi koja je uz dosta napora uspela da već zatvori deo konstrukcije financijske bez koje je teško da bi mogli realizovati u ovakvom kratkom roku. Što se tiče Bajmoka, moram da istaknem da ovaj put će da pomogne boljoj razvoju, boljoj saradnji između Bajmoka i Bačalmaša. Znači tu prvenstveno mislim na privrednu, kulturnu i ekonomsku saradnju. Mi već imamo jako dobre odnose sa gospodinom Nemetom Bažom, gradonačelnikom grada Bačalmaša. Imamo jako dobru saradnju sa njima i već imamo neke projekte u planu, prvenstveno kulturne i turističke. Također sa izgradnjom samog graničnog prelaza doći će do razvijanja samog Bajmoka. Ne samo Bajmoka, nego i okoline, znači to prvenstveno mislim na Tavankut, također i Pačevi Morović. Kad se bude otvorio 24 časa granični prelaz, znači i samim izgradnjom prečistača, znači tu su postojati velika mogućnost turističkog razvitka Bajmoka i na proizvodnju samog naselja. Ijetunk ünnepülni ezt a nagy napot a helyiségünk nek, mivel hogy ekkora beruházás az utolsó 10 évben, vagy még lehet, hogy régebb óta se nem volt, ez a Bajmok gazdaságát bízunk benne, hogy nagyon fel fogja lendíteni.
mivel hogy a Bácsolmással testvértelepülés is vagyunk, és a környező településeknek ugyanúgy Pacsír, Moravica, Bástopolya, hogyha itt ez nemzetközivé válik ez az út 1-24 órásra, akkor bízunk benne, hogy föl fogja lendíteni Bajmoknak a gazdaságát, és így megváltoztassa Bajmoknak a képét is, ami eddig nagyon-nagyon le volt ramacsodva is, és már az utolsó 10 évben sajnos, hogy így mondhassuk, hogy az előző városvezetés az Bajmokot nagyon elhanyagolta, és nem, hogy most többet kapunk, hanem most csak kapjuk vissza az, amit már 10 éve nem lett Bajmokra befektetve. Köszönjük szépen! U sklopu današnje posete Bajmoku gradonačelnik, predsednik Skupštine grada i vršilac dužnosti direktora Direkcije za izgradnju grada Peter Blau obišli su i renovirani teren u sportskom centru Bajmok. Evo, nalazimo se tu na sportskom centru u Bajmoku. Ako smo već u Bajmoku, onda vam i mi to pokažemo. Izvršena je sanacija rukometnog terena i njegove okoline. Ovdje su bile stacionare teške mašine koje su potpuno propastile ovaj teren. I smatrali smo da je red, ako već tu neke stvari radimo u Bajmoku, da onda izvršimo sanaciju ovog sportskog terena. Biće održana uskoro i smotra folklora u Bajmoku, održava se na ovom mjestu, mislim da ga upriličimo, to izgleda normalno i da to bude sređeno. Ja se nadam da će ga Bajmočani u budući koristiti isto tako za svoje sportske rekreativne potrebe, kao teren za mali fudbal i kao teren za rukomet. Mislim da je to na neki način red, da vodimo račune i o svojim sportskim objektima i u okviru toga je ovaj teren potpuno saniran i doveden u takvo stanje kako treba da inače da bude u normalnoj situaciji. To je bilo devastirano najmanje 4-5 godina, već ono što mi je direktor, gospodin direktor direkcije rekao, 1,3 miliona dinara je kompletno uloženo u rekonstrukciju ovoga, tako da je na neki način to neka obaveza bila lokalne samouprave da ovaj teren sredimo i da ga dovedemo u red, da izgleda kako treba. Previden čekasirati mondan je ostat kova djitvedjum ko bojemo ki špotke spondban, a hamar djitvedjum bojemo ko nam kresti žvemu tačuk. Ez a tízilabda pálya is teljes mértékben fölépítve, nagy mértékben tönkre lett téve, hiszen tenyészgépek voltak. Állomáshúzatva, amelyek összerepedezhették a teljes pályát, használhatatlaná vált a pálya, azt gondoltuk, hogy ezt is meg kell csinálni, és valójában rendbe lett téve ez a tízilabda pálya, illetve a kis foci pálya, és azt gondolom, hogy a bajmőkénkedve környékben létezőt használhassák a rekreatív, illetve sport tevékenységre. Köszönöm. Rukometni teren konkretno gdje smo proveli mnoge godine igrajući rukomet. Drago mi je da smo uspeli ovaj teren privesti nameni. Nadamo se u budućnosti da će omladina Bajmoka da ga koristi na pravi način, a da pojedinci neće nikada više koristiti ove terene za skladištenje bilo koje mehanizacije i da se naravno neće uništavati kao što je to bio slučaj do sada. Pošto je gradonačelnik rekao, znači planirano je 3 miliona dinara da se potroši za rekonstrukciju i sanaciju ovog sportskog kompleksa. Sada vidimo samo prvu fazu i deo rekonstrukcije koja je koštala otprilike 1,3 miliona dinara. Znači ovo se radi iz rekonstrukcije i sanacije javnih i drugih površina, kao i iz rekonstrukcije i sanacije sportskih terena. Znači, kao što vidite, rukometni teren je završen, nastavak radova će biti košarkaški teren, zamena tabli na košarkaškom terenu, popravka ograde, zaštitne ograde oko terena. Znači, ima se tu, želimo znači, ovaj sportski centar da vratimo, ajde, u prvobitni sjaj i da se ne da korišćenje sportskih klubova i znači stanovnicima nasilja Bajmoka. Koliko Skupština donese odluku spajanja Direkcije za izgradnju Zavoda za urbanizam, koliko će to otprilike ostati slobodnih sredstava za recimo ovakve slične investicije? Pa sad, namena tih sredstava zavisi od budžeta, znači praktično alociranje tih sredstava iz budžeta, znači u ovom trenutku možemo reći da samo za plaćanje PDV-a se godišnje otprilike trošilo 12 miliona dinara, znači to je u prvom naletu evidentno da će toga biti manje, znači da će biti plaćanje PDV za naručene projekte i planove. Za ostalo ćemo videti, znači pravi se jedna opsežna rekonstrukcija kompletne firme, tržišno orijentisane, kako da to ćemo tek da vidimo posle kad se bude oformila novo preduzeće.